Danas ću pripremat juneća rebra od 15 kg u peći zvana bubnjara. Ovaj komad ćemo pripremiti dok se rebra budu pekla. Nakon što sam sklonio opnu, rebra ću dobro posoliti.
Peći ću ga ovako 5 sati. Prošlo je pola sata. Nevjerovatno kako meso napreduje. Ova peć je odlična. Jedna kavica za današnjeg kamermana. Hvala ti. Stalno je spominje, kaže da je dobra, da mu miriše. Dobro izgleda. A kasnije ćete saznati ko je u pitanju. Izvoli. Hvala, brate. Ovo je prava domaća. Izvoli, naspi meni jednu. Hvala. Prošlo je 2,5 sata, rebra su odlična. Nalit ću malo vode kako bi zadržao vlažnost u peći. Još 2,5 sata i rebra će biti spremna. Luk ću samo prepoloviti. Dodat ću mrkvu. Bijeli luk. Dodat ću sol. Crvenu mljevenu papriku. Svježe mljeven biber. Dodat ću ulje. Ovako ću peći još 2 sata.
Sad ćemo pripremiti ovaj mišić dijafragme pod nazivom skirt steak. Da se počastimo malo. Dok čekamo ova rebra, a? Taman će biti na vrijeme. Čuo stomak? Jesi jeo ovaj kad? Ne. Znači premijera. Da. Pustit ćemo ga ovako 10 minuta. Kako se čini nož? Generalno moj nože. Moćan je taj. Poklonit ću ti jedan za uspomen. A svi vi koji želite da poručite ovakav nož, link ću vam postaviti u prvom komentaru i u opisu videa. I obavezno koristite promo kod kako bi ostvarili popust. Ovaj ovdje je baš dobar. Ovo je kuhinski, znači. To je kuhinski. Za sve prilike. Pustit ćemo ga da odmori 5 minuta i onda ćemo ga izrezati. Izvali. Baš dobro. Čekaj da još malo nisam lepo probao. Mora da odmori, da omekša. Kaj probaj odmah ovaj uzmi. Kako dobro izgleda. Sad ćemo to i da probamo napokon. A inače, iza kamere je Lovac na ukuse. Pogledajte njegov kanal. Pozdrav ljudi. A ovo nam miriše ovo. Moramo mi završiti snimanje. Dok se nije hladilo. Nož ne treba. Sidio. A malo umočimo.
Nek stoji tu. Iskreno, ovo je u samom vrhu. Bomba, baš. I rebra su poslužila nečem. Danas ću pripremat janje od 10 kila.
Izrezano janje ću posoliti. Malo ulja. Peć ću ovako 2 sata na 200 stepeni. Prošlo je pola sata, a janjetina odlično napreduje. Nakon ulja u izrezan luk ću dodati sol. Od janjeće džigerice i bijele džigerice ćemo napraviti gulaš.
Za 20 minuta će biti spremno. Gulaš će nam brzo biti spreman. Sad ću dodati crvenu mljevenu papriku. Danas ću pripremati zapečeni grah sa dimljenim kobasicama. Prvo ću pripremiti mrkvu i luk. Grah se kuha oko 20 minuta, vrijeme je da promijenim vodu.
dobro posolim i nastavljamo sa kuhanjem. U izrezanu mrkvu i luk dodajem ulje. Nakon ulja ću dodati so. Luk i mrkvu ću pržiti otprilike 20 minuta. Luk i mrkva su proprženi, sad ću dodati malo vode. Kad počne da kuha, dodat ću grah. Zatim ću dodati pasirani paradajz. Dodajem crvenu mljevenu papriku. Vrijeme da pripremimo domaće kobasice za dimljenje. I ostavimo ovako da se dimi 10 minuta.
Za 20 do 25 minuta će biti spreman, a 10 minuta prije kraja pečenja ćemo dodati dimljeni kobasice. Prošlo je ipak 20 minuta, a ne 10. Kobasice izgledaju ovako.